Ovo je zemlja za nas, ovo je zemlja za sve naše ljude, ovo je kuća za nas, ovo je kuća za svu našu decu. Za zaštitu naše divne planete treba da zna baš svako dete. Zemlja je bila i uvek bit će dom za svako živo biće. Ko šteti zemlji, te šteti sebi, ne znajući da bez nje mogao ne bi. Šume, livade i poljsko cveće bez vaše brige opstati neće. Ne sjecite šume, planeta vas voli, samim tim znajte da vas puno voli, jer bez drveća nema ni sreće, vazduha dovoljno biti neće. Zato je čuvajte, ne bacajte smeće, jer samim tim zagađenje je sve veće. Čuvajmo našu planetu, neka nam sve bude čisto. Ja postajem svestan da je klima donekle i u mojoj vlasti, odnosno u našoj vlasti. Da bi sačuvali svoje zdravlje, ostanite kod kuće. Sačuvajmo planetu Zemlju. Čuvajmo je. Please, do something good immediately. Please.